Iako se dugo nismo vidjeli sastanak u Muzeju iluzija, na Urošev predlog nimalo me nije iznenadio. Ima li boljeg mjesta za razgovor o onome šta jeste, a u šta verujemo? I ko će biti pobednik u ovom našem lavirintu gdje postoje samo jedna vrata ka izlazu? Uroše! Molim? Čekaj, samo polako. Davno sam ja bila mala, ali lako je bre tebi, čoveče. Zašto? Zato što ti je lako, zato što si ti pametan. I kažu bre, lako je tebi, Uroše, ti si pametan, a šta ćemo mi? A mnogi kažu da je to najteže. E zato te pitam, je li lako biti pametan? Pa ne znam, morali bi da pitamo nekog drugog, pošto sam ja sveo na razumnu meru ono što sam imao. Tako što, eto, shvatio sam da je mnogo lepše i lakše živjeti ovako. U iluziji. U iluziji. A šta je drugo život? Koliko si puta u životu bio u Muzeju iluzije? Ovo mi je treći. Treći? Da. Vidi, ali ja sam potpuno svjesna i s namjerom došla da pitam Uroša Petrovića, da ga pitam kako ja da budem pametna i da razlikujem iluziju koju mi neko nameće i iluziju koju ja želim sama, u kojoj ja želim sama da živim. Prvo, uopšte nije pametno da se razlikuje šta je iluzija, šta nije, niti razmišljati o tome. Ako razbijemo tu neku svoju lepu iluziju, onda shvatamo da ne postoji Deda Mraz, da ne znam, ne postoji prava, ljubav i ostale stvari. Pogotovo sad, recimo, od kad se razvila kvantna fizika, mi sad znamo da je sve ovo neka iluzija. Ne mislim samo ovdje je to očigledno, ali recimo i kad budemo izašli na ulicu, pitanje je, dakle, da li zaista živimo u nekom matriksu. Meni je jako zabavno da o tome razmišljam. Volim da gledam Ičija Kakua, znači volim da gledam ta nova saznanja o fizici, jer ona mnogo govore o životu. Hajde da se vratimo na početak, jer možemo na ovu stranu? Evo sad mi ako pođemo levo, imat ćemo jednu situaciju, ako pođemo desno drugu. Još uvek ne znamo, sad smo ko Šredingerova mačka, ne znamo da li ćemo tamo ili vamo, ali će u svakom slučaju i ovaj razgovor biti sasvim drugačiji i je tvoja emisija da li krenemo sad u ovu prostoriju ili u ovu prostoriju. I to je zabavno. Kako ti to znaš? Pa nije razmišljao sam o tome i znam sigurno, evo sad nemamo dva života da možda proverimo, to jeste možda da se razvojimo u dva univerzuma pa da proverimo kako bi bilo tamo, kako bi bilo tamo. Ali evo, biraj i... A znaš kako se to izgledalo? Ali evo, biraj. Dakle, ne znam da ste primijetili, ali taj pametni čovjek je na fin i suptilan način meni rekao, evo, biraj, i pokazao na jednu stranu. Jesu ovdje najveći protivnici? Ne. Ovo što vidiš, da. Ja sam tu onako, samo da ti to... A jel to čovjek bude stvarno sam sebi najveći protivnik? Pa uvek je to bilo. Znači, uvek je, to je... Mislim, čak mi je banalno razgovarati o tome, jer to je toliko jasno. Kad si ti sebi bio najveći protivnik? Uvek. Pa znači, uvek si sebi najveći protivnik. Ali kad si svestan toga? Kad si svestan toga da si sebi najveći? Ja sam postao 28 godina. Zašto? Pa ne znam, tada se dogodilo. Do tada sam mislio stvarno da mi mnogo život zavisi od drugih ljudi, od okolnosti, od ovog. I onda mi je nekako grunulo kao, pa stani bre, ali većina stvarno zavisi od tebe. Stvarno. Pa dobro, a kad si ti, znači, sa 28 godina... Od tu negde, da, 28 godina. I kako to izgleda? Kako izgleda, recimo, reći ne tom nekom konvencionalnom svetu, prijateljima koji ti, kad ti njima kažeš, ej ljudi, mislim, niko vam nije kriv, sami ste to u sebi napravili ili sebi napravili. Ja mislim, inače, da ti nikog ne možeš ništa da naučiš. Nego samo možda možeš malo da mu pomogneš da on sam nauči. Znači, ne možeš učenje, čini mi se, povratni glagol, naučiti se. Mogu je meni da... Ja sam pročitao to u knjigama, sigurno desetinama puta pre toga. Ovo ne možeš ti to da ukačiš. U stvari ne možeš da prisvojiš, usvojiš, dakle da bude neki kao
da zaista veruješ u to. Pa, što znači da mi kada ponavljamo greške zapravo ne možemo da se naučimo da ih ne ponavljamo? Pa ako ih napravimo, sigurno postoji razlog što smo ih napravili. Znači, to su naše greške. Bilo mi je zanimljivo, tu sam puno naučio. Pisao sam neku priču o onim tragačima na Blago i to mi je jako zanimljivo. Znači, sa onim metal detektorima, ali nisam želao da pišem o nečemu što se ne razumem. Otkud znam kad pišti, na kojoj dubini, da ne bi moja priča bila loša. E, onda sam organizovao da idem stvarno da tražim to Blago dole na... Na Peku? U istočne Srbije dole. Pa da, bili smo tamo, da. E, vodio me jedan čovjek koji se time bavi. I sad, ja vidim već onako radi adrenalin, ono kad pišti, ne znam, počinje, već da ti počinje to osvaja to. I ja kažem, požuri, evo vidi, doći oni ljudi pre. Vidjeli smo neku oblast da bi moglo da se nađe nešto. Aha. I on kaže, stani, gdje žuriš? Ne može niko da nađe tvoj nalaz. Ja sad razmišljam, stani, kako ne može dođe pre mene? Pa nije tvoj nalaz. I tu je toliko filozofije, to je jednostavno. To nije obrazovan čovjek, ali me mnogo naučio u toj jednoj rečenici. Ali je mudar. Niko ne može da nađe tvoj nalaz. Dakle, hoćeš da mi kažeš? Ne može da ti uzme. Niko ne može da ti uzme sreću? Niko ne može da ti uzme ništa. Jer ako ti uzme, nije tvoje. E to onda znači da smo dali? Dobrovoljno? Ne, ne znači. Nego da nije moje. To znači da nam neko krade? Da ne, smo mi ne krade. Kako je tvoje kad je on prvi došao tamo? Čekaj da ti znači, pitam. Ne postoji. Je li ovo vreme pametnih? Ili vreme... Čekaj, kako sad ja... U stvari, kako da igram karte? Šta je da igram? Pa evo, vidiš, ona je bacila šesticu, znaš. A ona je bacila šesticu. Sad je šta sad ja treba da radim? Poklopi je, znači. A koja je ovo igra? To je poker u kome uvek ti fali jedna za Flash Royale. Jel poštuješ pravila? Kad moram, da. Kad moram, da. No, mislim, naravno. Znači, neka pravila... A šta radiš sa pravilima za koje smatraš da... Da... Pravila koja mogu da se krše, mislim, to volim da kršim. Ne volim pravila, recimo, u umetnosti u tome. Mislim da granice, međe treba urušavati uvek. A što pravila... Ko piše pravila? Zavisi koja. Zavisi koja. Postoje neka i univerzalna, postoje koja baš i ne možeš da kršiš sve ni da hoćeš. Jel te nerviraju? Ne. To je isto sreća za ljude. Zaokljava... Da li smo mi tužni što ne postoji leteće cveće? A bilo bi super da postoji leteće cveće. Šetamo i onako se svuda leti cveće, jel tako? Jel smo tužni što nije, što ga nema? Nismo. Nismo. Zato što ih nema, pa nema, jel tako? A da recimo nestane cveće koje već ono imamo svuda, to bi bio znatno loši život. A šta radiš s ovim ljudima što krše pravila, recimo, i ništa? Njihov problem. Kako njihov? Zar nije naš? Pa zavisi koja. Znači, zavisi sad pravilo s koliko širok pojem. Pa da, ali ako ti kršiš pravilo, hoćeš ti da odigraš jednu partiju ili ćemo da nastavimo dalje? Ne, dobio sam iste karte koji ti tako. Ako neko krši pravila i toleriše mu se, a neko se drži pravila i nema nikakav benefit od toga, kako pametan čovjek da gleda na to? Pametan čovjek bi trebalo da se drži pravila i radi šta on misli da bi trebalo da se radi. I tu onda nema greške. A kad shvatiš da oko tebe prolaze ljudi koji imaju i benefite za to što krše pravila i niko ih u tome ne sprečava, o sebi misliš da si glup, da si lud ili da si dobar? Ne, pa da sam ja zaposlen, da me neko angažao da radim, da je moja profesija sprečavanje drugih da krše pravila i tekako bih ih sprečavao. A zašto su onda ljudi tužni, nesrećni i ljuti kada vide da ih pretiču neki koji krše pravila, a oni zato što u sebi imaju taj unutrašnju pamet, kažu neću prekršiti jer drugačije ne umem da živim, verujem u to da je to jedini način. Pa mislim, sad opet svi smo različiti, ali verujem da je pravilno posmatrati, dobro, evo drugi krše pravila, ide im tako, ali ja ne kršim i idem ulicom ko Vineto. Jel voliš Vineto? Kako ne, znači, on me ono vaspitavao. Na čemu si još odrastao, na kojim junacima? Pa Vineto je bila ono, glavna knjiga, volili smo jako svi u kući Agatu Kristi, naravno profesora Tolkina, koga sam pročitao kasnije još dva puta, svaki put drugačije. Ali mislim da to detinjstvo je baš bilo ono vezano za knjigu Vineto. I kasnije sam se razočarao kad sam shvatio da je Karl May ono u stvari nikad nije bio na Divljem zapadu, nego sve izmišlja tamo. Jel te to inače nervira kada shvatiš da poveruješ u nešto, a onda se ta iluzija rasprši? Svaka čast, to je majstorski. Znači onda je to mnogo teže pisati o Divljem zapadu kada nikad nisi bio. Pa da, pa to je veština.
Pa čekaj, onda ti... Otežavajući okolnosti uvek prave većeg majstora, to je uvek tako bilo. Zato ti praviš zagonetke i deci i sve. Ja volim da pravim zagonetke i to mi je recimo baš radost. I sad kad pišem nove recimo zagonetke za sledeću knjigu, ne znam koliko su teške. Meni se čini neka laka, ispadne da je ono jako onako zahtevna. Neka koja mi se učini zahtevna ispadne laka i onda ih proveravam na Instagramu na svom profilu. Objavim zagonetka, svaka treća objava mi je zagonetka i preko 10.000 ljudi pokušava da ih reši stalno. I to mi je onako velika zabava. Onda vidim znači, koji procenat je rešio, mogu da stavim kolika je težina zagonetke u sledećoj knjizi, ali to je nešto što volim, vjerojatno potiče iz detinjstva, volim da radim drugim ljudima ono što bih voleo da oni rade meni, a to je recimo inspiracija, nadahnuće za razmišljanje. Jesi sećaš neke prve zagonetke koje si ti kao dete odgonetnuo? Sećam se i prve koje sam odgonetnuo i prve koje sam smislio, svega se sećam. Kako ide? Koju sam odgonetnuo ili koju sam smislio? Koju si odgonetnuo? Koju sam odgonetnuo, bila je tad neka priča o nekom čoveku u liftu, s tim da je tada lift bio nešto ono, fancy i nova, da je on, ne znam, uvek išao do nekog sprata, da treba da se setiš da je on stvari bio nizak pa nije mogao da pritisne taj sprat, pa ne znam, kad je neko drugi s njim, onda ide do tog sprata. I onda sam ja tragao za još priče i bilo ih još svega par, neka o Albatrosu i tako neka, i onda sam eto počeo da ih sam smišljam. A kad si prvu napravio? Prvu sam napravio kao dete, želeći da, eto, ima još, da postoji na ovom svetu još jedna priča. I ona je glasila da je jedan čovek doneo kući 20 životinja, istog izgleda, pola, svega, i onda je posle nekoliko minuta shvatio da jedna od njih vredi mnogo, mnogo više nego svih 19 ostalih. I o čemu je to, kako je to moguće. To. Znači, to kao istinita priča i sve to. I onda rešenje nećemo da kažemo i ovo će biti duga noć, gledaoci neće spavati dok ne reše. Ostajemo tako? Pa ne znam kako god, mogu da ti kažem kad se isključe kamere, ali mi je žao da... Školjke je kupio da jede i da je bio biser. Da, dobro. Šta radimo ovde? Ne, prvo da mi završiš ovu priču tamo koju smo počeli iz one sobe. Rekao si mi da je kada čuješ rešenje zapravo uvek jednostavno. Takve zagonetke najviše volim da pravim. Znači kad čuješ rešenje misliš kako je ovo lako čoveče, kako nisam uspio da se setim. A dok se ne setiš, avantura mozga. E, to su najbolje zagonetke. Čekaj, možeš onda da za moju dušu mogu. Napraviš jednu zagonetku, ne moraš sad, možeš da mi javiš. Kako da nam svima bude bolje? Pa dobro, ali to se već zna. Znači, ne zna se. Ma kako se ne zna? Pa vidi koliko je toga bilo do sada i recepata i priče i obećanja i koliko za tvog života? Pa bilo je mnogo, ali znaš gde je ključ? Ovde. A ne moram da budem Tesla? Ne mora. Znači Tesla je to shvatio. I Tesla je pričao puno o tome. Tesla je zasnivao svoju nauku na tome da je sve ovde. Ovde sve, da. A šta je ovde? I problem i rešenje. Šta je ovde? A tu je iluzija, vidiš. Tu je tamo za iluziju. Dakle, hoćeš da mi kažeš da je sve ovde, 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 a da sve ovo što vidimo zapravo ne mora biti ono što je pravo. Pa ne, pogledaj kako nam je lep grad. Mi volimo, i ti i ja, Beograd, to znam pouzdano i to sve. I sad mi gledamo u ovo i sad možemo da se fokusiramo. Viš kako je lepo, znaš ono, znaš, te zgrade nose neki duh, yes. Vidiš ova patina koliko ona daje. Tako. Jel' tako? Možemo tako da pričamo. Može. Ista slika, samo drugačiji stav i drugačiji fokus. I pogledaj čovječe, stavili su ovu zastavu, ona izbledela, znaš. Vidi, zašto ne zamene oluk on je zarađao, jel' tako? Znači, ista slika, dva pristupa, jedan ti pravi dobro raspoloženje i radost života, drugi ti pravi nezadovoljstvo i, ne znam, ono, prečica u depresiju. A šta je u dečijim? A ista slika. A šta je u dečijim očima? Deca znaju tu tajnu, pogotovo kad su mala. Kako tako? Kako onda mi sa tom tajnom, kao mali, porastemo i tajnu više ne znamo? Nikom nismo rekli ili smo svima rekli ili smo zaboravili? Ja bih samo promenio bih, uveo bih recimo predmet podhitno u škole životne veštine, dosta rano. Aha. Recimo da je potpuno nejasno kako većina ljudi odraste, a ne zna neke osnovne stvari, ne može da shvati. Pa sam onda pomislio, možda bi trebalo da to od malena uvedemo. Jer učimo decu različite stvari koje će trebati nekolicini kvizomana, možda i nikom više, ali tako? A životu ih ne učimo? Pa da, neke životne stvari. Čekaj. Na primjer o novcu. Na primjer o novcu. A šta bi trebali da znamo o novcu? Pa da, trebalo bi da znamo kako funkcioniše. Pa mi imamo sreću, mislim, sretaće ga svaki dan, ali tako? Da.
a ne uče ništa o tome. Tako je. Ne uče neka čak jednostavna pravila koja bi mogla da ih sačuvaju kasnije, ne znam, od padanja u dugove i različitih stvari. Na primjer. Razumem. Znači to, kad smo učili o tome? Nikad. Mi nikad. Nikad, da. A nismo nikog ni naučili. Pa ni ova generacija ne uči. Viš ovo. Aha. Pa dobro, kad ovo pogledaš, na što te ovo podsjeća? Na kosmos, uvek. E, sad sam nešto poslednjih godina u tom fazonu kvantne fizike, to me jako zanima, znaš, ono kako sve to funkcioniše. Ali može čovjek da se otarasi pameti? Hoćemo da uđemo ovde? Ajde. Ovde su mali i veliki. Ajde. Ali može čovjek da se otarasi pameti? Kriška pameti? Pa ne, to je sve pitanje. Moram da te pitam. Meni čak to nelagodno. Znaš ti, znam da ti je neprijatno kad ti kažem da si... Znam, sećam se, kad smo se prvi put u životu sreli, nisi znao kako da kažeš i kako da prihvatiš to kad ti neko kaže, čekaj, ja ću... Ne, ja ovde, a ti tamo. Kako to beše? Ti tamo. Aha. Ti tu. Dobro. A ja ću ovde. Ti treba da si velika, sad ispravi sad. Ne, ja treba da sam mala. Vidi kakva sam, pogledaj me tamo, pogledaj me, vidi me. Aha. E, vidiš. E, iskreno, ja sam se stvarno tako osjećala. Ja sam se baš ovako osjećala kad sam te prvi put u životu ugostila. Kao što si shvatila nekoliko minuta kasnije, bez nikakvog razloga, tako? Da, odmah sam to shvatila. Ali vidi, da li je to pitanje generacije ili čega? To je moje pitanje. Zašto mi, naša generacija i neki drugi ljudi koji nisu samo naša generacija, uvek imaju osjećaj, ali onaj lep osjećaj poštovanja prema nekome za koga se kaže, ustanovi i utvrdi da je izuzetno pametan, natprosečno inteligentan, puno zna. Jo, ja ne volim da generalizujem ništa, pa ni generacija. Evo, ne generalizujem, u pravosti ne generalizujem. Ali jel ti se čini da je to većina ili da je to manjina? Da li je važno, da li je potrebno da na znanje i na ljude koji nose te sposobnosti i veštine gledamo sa poštovanjem? Pa zajednice koje to rade su uspešnije, to je očigledno. Znači, ali... malo su vremena drugačija i to, ali... Znači, sad ne mogu da procenim da li su dobra ili loša, nego su tu. Čekaj, šta si mi rekao, jel može čovek da se oslobodi viška pameti? Pa može. A šta? Kako? Pa lako se osloboditi, pa samo se prepustiš, ali da li postoji višak pameti? Znači, šta je pamet uopšte? A šta je pamet? Pa šta je pamet? Nas dvoje koji ovdje razgovaramo u nekoj sobi punoj iluzija, ili je pamet da smo sad negde na nekom pecanju, to sve. To sad ne možemo da izmerimo, ne možemo da ocenimo. Ne možemo da... Pamet ne može da se izmeri. Ono čime sam se ja bavio, do duše onako pre dosta godina, jeste ta logička inteligencija koja može da se izmeri putem onih testova, ali ona se svodi na kraju na da je inteligencija sposobnost rešavanja testova za inteligenciju. Mislim, kad sve sabereš i oduzmeš. A... Ne mnogo više od toga. A može li se glupost izmeriti? Ne može, ona je beskrajna, to je Einstein rekao. Dakle, to je ono, kao svemir. A može li se glupost prepoznati? Može, na svakom koraku. To bar nije teško. A može li se glupost predvideti? Može. Pa što onda to tako kažemo, evo ga na svakom koraku, a pameti baš na svakom koraku i nema? Pa dobro, ima, zavisi opet gde radiš. Šta smo radili pred onog prozora? Mi se fokusirali na jedno ili na drugo, a ista scena pred nama. Ista, ništa se nije promenilo. Mi samo fokus smo tražili. Tako da, ne volim ja sad da osuđujem ni vreme, ni narastajuću površnost u svetu, ni sve to, jer ipak su pred tobom dve opcije. Znači, ipak ti možeš da izabereš da li ćeš da se zagledaš u ovoga koga smatraš, ne znam, pametnim ili kakvim, ili u ovoga da te čeka ono, nepodnošljiva lakoća gluposti. Ajde, da promenimo mesta, ti ćeš sad ovdje, ali moraš u ćošak. Ajde. Čekaj, zato što mi je dosadilo da bude mala. Tako. E, sad vidi. Ha? Evo, povratak u devesti. Tebi je stvarno to nisko. Ja sam i od sebe viša. To je već bolest. Kao, znaš, ono, ajde, izađite iz sobe iluzije. Pa nije soba iluzija. Ljudi, ovo je, nije. Obična ovo je soba, realno. Da. Mali i veliki? Evo, ja jako volim da i promišljam i naravno bavim se decom. Znači, meni je detinjstvo daleko najvažniji segment života. To zaista smatram i da... Ovo su sve naše osobine, da sve to, znači, imalo neke klice u detinjstvu. To mi je ajde, ono mali super. I veliki, ajmo tamo, mali i veliki. To mi je super.
Mali i veliki. I mi smo u tunelu. Evo, mi smo mali, a pogledaj, veliki je svemir. Ja, znači, često tako zagledam se gore, pogotovo kad sam negde u prirodi, na Tari, kad pogledaš gore, vidiš Mlečni put. E, onda mi bude toliko dobro da mi nije dobro. Znači, kad se zamisliš šta je sve ovo, čoveče, koliko je to veliko, koliko smo mi mali. Pazi, kad pogledaš sve ovo, pa izabereš neku najmanju tačku, mi stojimo na njoj i nešto se brinemo za neke probleme, znači velike, a u stvari šta si. Da li bi ikada pisao za odrasle? Pa bio, inače pišem za odrasle, samo u stvari, mislim, to se zove knjige za djecu, polovina čitalaca su odrasli, ali ja pišem avanturu, neko između redova natrpan toliko da ne može stane, razvoje se redovi ovako koliko. Ti si najčitaniji zapravo dečiji pisac. Pa dobro, i sad to, recimo da ne bih mogao zaista da se žalim. Knjige su mi izašle ne samo ovde, nego u Italiji, Grčkoj, Mađarskoj, Češkoj, Sloveniji, Rumuniji, drugim zemljama. I ovde su prilično veliki tiraži. A gde je tajna? A gde je tajna? Gde je tajna? Kako si uspeo da dođeš do tih malih ljudi? Kako si uspeo? Kako si uspeo da im preneseš? Bez namere. U stvari, najbolje stvari u životu uradiš bez promišljaja. Hoćeš da mi kažeš da je to spontanost ipak ta najvažnija stvar u životu? Ja ne znam, ali ispostavilo se da ono kad radiš nešto onako bez neke velike namere, znači ono sad, to sve, to nekad ispadne baš super. Pogotovo što se tiče umetnosti. Znači, ja bih to radio i da, čini mi se, i da se to ne čita. A što si završio tehnologiju? Pa bilo mi je zabavno. Šta ti je bilo zabavno? Pa bilo mi, znaš koliko mi pomaže sad, recimo što znam dobro nacrtnu geometriju za pisanje, na primjer. A moja prva nagrada za književnost, to malo ljudi zna, je za poeziju, za pesmu od 10.000 strofa, sve su različite, sve se rimuju i sve su na jednoj stranici A4, krupnim fontom. A 10.000 različitih strofa. Šta sam uradio, kombinovao sam poeziju i matrice matematičke. I to je stvarno bila prva nagrada, neobičnu poeziju. Šta fali? Inače, dokazano da je deo mozga, deo neuronske mreže zadužen za kreativnost u umetnosti potpuno isti sa onim koji je zadužen za kreativnost u nauci. Potpuno podudaran sa onim što je zadužen za kreativnost u bilo čemu. Vidi, ja sam o ovome večno sanjala. Vidi, pogledaj kako to izgleda. Samo... E, kao, znaš, ono, Rado, konačno smo ostali sami, da ti kažeš, ono, vidiš kako ovo ljudi te... Ne, vidi, ovo je taj moment kad ti kažeš, ja sam dovoljan sam sebi, ja sam jedini, ja sam najvažniji, jer nisam samo ja, oko mene je sve ono što mi treba, a to je na stotine, na stotine, na stotine da. Pogleda koji me vole i koji mi se dive. Nema, ali znaš, ono priču da si sam sebi najveći neprijatelj, to znači da si ovde u obruču, ovde si, ovde je ono... Borba. Da, nije loša, ovo je onako da se zagledaš i da vidiš u stvari koliko ima. Čekaj, ovako ćemo, stani. Čekaj. Nešta, ne volim da govorim Čekaj, tuđe koga, ime. Čekaj, koga da pitam u stvari? Evo, pitam onog Uroša tamo. Ono tamo. Vidiš da nas ignoriše. Jel nas ignoriše? Da. A viš kako je onak čudno, gledaš sebe onako. Da, vidi, ja sam sad onom Urošu okrenula leđa, nikad ne bih. Da. Pa kog Uroša da pitam? Pitaj onog tamo. Onog što izlazi na vrata, znaš. Da si ti neko, Uroše! Gde su vrata? Da si ti neko! Pa ja sam ti rekao, više još sam rimao, morali bi njega da pitaš. Ne volim da govorim u tuđe ime, znaš, nezgodno je govoriti u svoje, a kamoli u tuđe. Znači ja...